Ajde. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, čekaj, čekaj sami. Koji ti je najljepši? Ovaj. A? Svi su lepi. Vežbaj malo krila. Ide. Bravo. Ajde. Opa, ajde. Izme dobar. Doktor. Evo, vajdi, vajdi, Juri. Ajde, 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 bravo. Ajde. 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 Čekaj, možete su žedni. Evo ti vodicu. Ajdeš malo, ajdeš malo. Prvo je vodicu da im daš. Opa, odi. Ajde. Bravo. Uhuhuhuhu. Ajde vodicu. Oooo, žedni. Ajde. Ajde, ajde. Ajde ti. Ajde ti. Ajde. To je što voli da se milka. Aha, da zadrem. Ajde, spavkajte, spavkajte. Dođi. Dođi kod mene, ajde. Ajde ti. Evo ga. Evo ga, vežba kriva. Evo ga, ovaj zadre. A? Zadre. Zadre, ba. Evo, zadre. Ajde, zadremaj. Ti mali? A? Ajde, pod mamu tamo. Daći.